Kroz Srbiju nastavljamo sa jutarnjim programom ovoga jutra sa nama u studiju. Kao što sam vam na samom početku najavila, novo ime, novo lice, ali jedan fantastičan astrolog ovoga jutra je sa nama. To je Tomaž Sklabinski. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, ja sam na samom početku najavila ovo pomrčenje sunca koje nam je bilo. I ono što bih voljela da nam objasnite, da li je to i kako je to uticalo na sve nas i koliko sami horoskopski znakovi mogu da, koliko sunce ili mesec može samo da utiče na horoskopske znakove i kako je to važno i zašto je to važno? Ja bih tu prvo jako razdvojio sam uticaj prirode funkcije meseca i sam uticaj prirode funkcije sunca. Čovjek zapravo nema ni u jednoj sferi nikada je u pitanju funkcija sunca dovoljno jak kvalitet da se sa time nosi, nema ni kvalitet da se nosi sa funkcijom meseca, pa se često dešava da kad se dešavaju te konjukcije, bilo da je solarna ili lunarna eklipsa, dešava se da ljudi tek onda zapravo osete pravi kvalitet. Mesec povezujemo sa emocijom, dušom i vrlo važnim suptilnim stanjima koja se po meni još uvek nedovoljno shvataju, a čak i funkcija sunca koja bi trebalo da nam bude vezana. Ko ima veću funkciju, sunce ili mesec? Za sada, samo psihološko stanje. Da, za sada još uvek se jako preferira funkcija sunca, jer nam ona daje mogućnost da sagledavamo stvari racionalno, objektivno, budno. Međutim, pokazat će se lagano u vreme u koje ulazimo da funkcija meseca će imati mnogo važniju ulogu u pravom načinu funkcionisanja čoveka kroz život, ali se upravo kroz eklipse, gde su u stvari važnija pomračenja sunca, zato što tada priroda čovjekovog bića bolje izlazi u nekoj svojoj pravoj iskrenoj prirodi. Međutim, samo bih nagovestio tu da u svakoj toj eklipsi, a pogotovo znači kada je pomračenje sunca, ljudi se ne osjećaju baš prijatno. Mm-hmm. Ali bih ipak rekao da su te eklipse jako važan uvod u nešto što bi trebalo i bez eklipsi da nam bude prisutno kao iskustvo. Međutim, mi se kroz te eklipse, da kažemo, budimo i obično su tu neke trzavice. Aha, znači dolazi do konflikata. Pa da, mi to doživljavamo kao konflikta. U stvari, priroda, funkcije sunca i meseca bi trebali da nam pruže nešto što je za nas da kažemo, lekovitije, najprirodnije. Međutim, pokazuje se da priroda ta dva svetla, sunca i meseca, uopšte nije dovoljna da probudi čoveka iz mraka, iz njegovog prilično, da kažemo, materialističkog stanja, gde mi uglavnom živimo po inerciji. Mi svi živimo po inerciji, izgleda, u poslednje vreme. A šta nas to očekuje kada je ovaj predstojeći? Ajde, nećemo da idemo mnogo daleko kada je ovaj predstojeći neki period u pitanju. Evo, sad je kraj oktobra. Ušli smo negde u period Škorpije. Da li je to dobro ili je to loše i kada pogledamo samu situaciju u celom svetu, da li to može da se poveže sa astrologijom, da li to ima veze sa planetama, sa čim to ima tačno veze, da li možemo tu nešto da predvidimo kada je sama astrologija u pitanju i cela ova, da kažemo, geopolitička situacija? Jasno. Prvo bih rekao da ljudi koji primećuju zakonitosti ili nalaze analogiju između kretanja planeta na nebu i stvari koje nam se događaju, pre svega imaju u sebi jednu vrstu, da kažemo, senzitivnosti. Zapravo svi ih imamo, samo što kod određenih ljudi prosto ta priroda senzitivnosti ne bude, da kažemo, ograničena raznim nekim stereotipnim životnim stvarima. Ovo što se trenutno dešava na nebu, to je zapravo započeto još sa početkom 2018. Taj ciklus će se završiti 2020. krajem 2025. godine. Ja taj period nazivam jedan vakum prostora ili jedna tampon zona između dva potpuno različita vremena. Naredne tri godine ja pristupam tim stvarima kao situacijama koje su pomalo, da kažemo, nekako autistični i vrlo, vrlo pasivne prirode, tako da nas na nekom tom globalnom planu očekuje veliko preispitivanje i tu se upravo može jako dobro videti neko suštinsko znanje, znači koje astrologija nudi u odnosu na stvari koje nam se dešavaju, jer u ove naredne tri godine treba bukvalno da dođe do velikog preispitivanja raznih sistema vrednosti. A koliko astrologija može tačno da predvidi
I da li je to, evo sada pričamo o periodu naredne 3 godine, da li može da se gleda šta će da bude za 5, 3, 10 godina ili se to gleda od meseca do meseca? Šta je najmerodavnije? Morao bih samo da kažem da ono što ta suptilnija, senzitivnija strana kod čoveka može da prepozna, teško da može, na primjer, na materijalnom planu da tako objasni da to ljudima bude, na primjer, potpuno jasno. Znači, priroda predstojećih događaja može da se duševno prepozna i može da se oseti pravi kvalitet, ali da li ćemo mi to sada baš spustiti u kvalitetnom smislu u neko objašnjenje, to je ono što zavisi zapravo od astrologa, znači da li će moći dovoljno dobro da kanališe, da spoji prethodni period i da spoji period, znači, koji kao kvalitet postoji i koji kao kvalitet može da donese nešto dobro. Tako da ja bih samo rekao da ove naredne 3 godine, one mnogo zavise od ljudi koji će prirodu događaja koje će da povuku ili koje će da pokrenu, bukvalno, znači, priroda tih događaja zavisi od njihove neke, da kažemo, mnogo više senzitivnosti nego racija. Tako da, da li će se neki događaj desiti u nekom predvidljivom smislu ili će se dogoditi u nekom senzitivnom smislu, Ja bih više voleo da se događaji dešavaju na tom senzitivnijem smislu, jer svaka vrsta predvidljivosti je ograničenje, stereotip. Tako da svi događaji do kraja 25. U stvari su u velikoj neizvesnosti i to će, recimo, mnoge ljude zabrinuti, zato što taj predvidljivi moment, nama je on jako potreban, ali on do kraja 25. će biti biće sve manje i manje predvidljiv. Zato kada pričamo o predviđanjima, o tome koliko astrologija može da predvidi, ona može u jednom trenutku, ona može da usmeri. Da, ona može da usmeri, ali pravi kvalitet ipak ne dolazi kroz formu. On ipak dolazi kroz neku spontanost, kroz neku mogućnost da čovek ostane nedefinisan, ali da bude prisutan, da bude odgovoran. A ovo što se trenutno dešava u svetu na kraju neće biti razrešeno racionalnim putem, nego će biti razrešeno time što ljudi moraju u jednom trenutku da se povuku od nekih stavova i principa. Pa dobro, nekada je i dobro pustiti srce i emocije da možda rasuđuju bolje nego sama glava. To je upravo ta priroda meseca koja se polako budi. Ona možda ne ide u prilog racionalnom i kontrolisanom načinu života, ali bez prirode funkcije meseca i još nekih još senzitivnijih pozicija u horoskopu koje još uvek se toliko nedovoljno koriste, zato što prosto nemaju praktičnu svrhu, možemo računati da ipak od 2025. pa nadalje postoje određene stvari. Ja sam ih nekako opisao kao socijalni fenomeni u društvu u kojima čovek određene stvari živi, ali prosto ljude više zaintrigira ishod koji uvek beži u neku neizvesnost. Znači, nema nikada do kraja jasno definisanog cilja, već stvari se jednostavno odvijaju i razvijaju na nekom nivou u kojem nema kraja. I upravo, morao bih tako da kažem, na kraju i, da kažemo, život čoveka negde i potroši, ali bolje da se potroši sa nekom otvorenošću nego sa nekom tendencijom da se na kraju čovek razočara i shvati da je možda živeo pogrešan kontekst. Znači, bolje je nekako okončati kraj bilo čega sa nekom vrstom otvorenosti nego sa nekim principom da se po svaku cenu drži nešto što znamo da nema smisla. Da, ili što na kraju tek saznamo da nema smisla. Lepo rečeno, lepo rečeno. E sada, kada smo kod same astrologije, najčešće možemo da vidimo ta neka dnevna predviđanja. Kada i otvorimo novine i kada otvorimo portala, uvek možemo da vidimo na današnji dan šta očekuje horoskopske znake i to ljudi često znaju da čitaju. E sada, koliko je to, i često se drže toga što je napisano, koliko je to za svaku osobu, kada pričamo o horoskopskim znacima, polazimo od ovan, jel tako, prvo ide vik, blizanci. I sada svi ovnovi kada čitaju, svako će se pronaći u nečemu. Tako je. Ali koliko se treba držati toga i koliko je važno, u stvari, i da li je važno
uraditi tu čuvenu natalnu kartu koja je za svaku osobu pojedinačno i zašto je važno kada hoćemo da vidimo ili sami radimo ili pitamo profesionalnog astrologa vreme rođenja. Zbog čega je to važno? Pre svega, taj pristup opšti koji ljudi mogu da vide preko tih opštih horoskopa, bilo da su pisani, bilo da je neka opšta prezentacija, oni samo zaista mogu da budu jedna lagana smernica. To je onaj trenutak gde bih ja svakome posavjetovao da takvim stvarima priđe dosta opuštenije i ležernije. A svaka vrsta rada na ličnom natalnom horoskopu, gde imamo i vreme rođenja što određuje položaje kuća i samim tim automatski položaj planeta u tim kućama, a ne samo položaj planeta u znaku, što bi smo imali bez vremena rođenja. Znači, mnogo se priča više otvara nego kada bismo imali samo datum rođenja ili samo tumačili kroz poziciju, recimo, znaka u kojem je osoba rođena. Često znamo da čujemo i taj čuveni podznak i često kažu da posle 30. godine uglavnom preovladava podznak. Da li je to tako ili nije tako? Da razrešimo taj mit. Da, ja bih ipak rekao da tu postoji još puno nekih parametara kojima ja pristupam, dok prosto stigne se do pozicije ascendenta, ima toliko toga što funkcioniše i što radi, što funkcioniše, da kažemo, negde i posle 30. godine, a čovek ne stigne da aktivira. Tako da, istina je da negde ta priroda podznaka se zaista jače budi, ali mislim da postoji još puno parametara koji hoće da u jednom trenutku čak i tu prirodu podznaka gurnu u stranu. Kod nekih ljudi u horoskopu toliko su određene pozicije jake da se ponekada kontakt koji astrolog uspostavlja sa klijentom, toliko je priroda neke priče jaka na opštem planu da ne možemo da priđemo ni privatnim stvarima koje određuje početak prve kuće, druge. Znači, neki ljudi koji imaju potencijal, jednostavno treba im mnogo više opšti pristup. A da li ti ljudi koji imaju određeni potencijal, često se desi da i kada su deca u pitanju i kasnije, mnogi lutaju i ne shvataju, recimo, da imaju neki talenat koji, na primjer, nisu se, recimo, susreli sa nekim situacijama u životu da bi možda prepoznali da imaju određeni talenat. Da li je to moguće kroz astrologiju i na koji način? Da usmerite ljude, da kažete, neko je, na primjer, lekar, i vi kažete, pa vi niste za lekara, ovde vam stoji da vi možete da budete savršeni pekar. Recimo, promašili ste profesiju. Da li je to moguće? Prvo, jako je važno u samom početku razgovora sa osobom da se pre svega osobi dozvoli da ona u tom razgovoru na početku bude što opuštenija, da razgovor teče, zato što priroda određenih stvari koje bismo rekli nekoj osobi, koliko god da se to poklapa sa prirodom funkcije, znači nečega što bi tu osobu zaista u jednom trenutku života zaista učinilo sretnom i zadovoljnom, u trenutku dok osoba priča sa astrologom, nekada, koliko god da je važna informacija koju će čuti, moj princip rada je takav da vidim da li uopšte i sa nekim osnovnim informacijama osoba rezonuje. Tako da ja ne pretendujem po svaku cenu da nekome kažem nešto što se i tekako jako vidi u horoskopu. Znači, morate da budete u stvari dobar psiholog. Tako je. Pa osoba ipak treba da, osoba koja se bavi astrologijom, trebalo bi da proceni koliko osoba preko puta može uopšte da primi informaciju, jer koliko god da je nešto zaista istinski kvalitet, vi možete po načinu na koji osoba komunicira da procenite koliko možete da je saopštite. A zato ja negde i praktikujem da se neke stvari, ako ništa drugo, barem u godinu dana, na pola sata otvore samo tako kao neka opuštena priča, znači gde astrolog na određeni način može da proveri da li može da saopšti istinu, jer ipak kada mi nekoj osobi pružimo informaciju, mi na određeni način utičemo na tu osobu, a postoje neke stvari koje bi u životu trebale da se dešavaju prirodno. Ono što astrolog često radi, on je neka vrsta posrednika
između nečega što je sudbina, da se tako izrazim, zadala nekoj osobi, ali to što je sudbina zadala nekoj osobi ne znači da ta osoba... Da će to pošto po toj ostvariti, nego treba, pošto istina je da kad bi čovjek imao, da kažemo nekako, kad bi imao uravnoteženiji više život nego sa nekim oscilacijama, uspeo bi da sve iz potencijala ostvari. Međutim, ono što astrolog često radi, on pomaže da... Da se izvuče maksimum. Astrolog prepoznaje maksimum osobe sa kojom priča, ali pomaže joj i da ne preurani, znači da ne preurani, a opet i da opet ne izgubi taj neki kvalitet koji poseduje. Tako da, otprilike, astrolog često treba da balansira i da dobro prati. A šta u ovom trenutku najviše vaše klijente zanima? Da li je to posao? Da li je to ljubav? Čini mi se da su žene nekako više usmerene ka ljubavi, a muškarci ka poslu. Da li je to tako u praksi? Ovako, u principu, uvek se neka pitanja, da bi što pre razgovor počeo, uvek se neka pitanja svode na te neke opšte teme. Posao, ljubav, zdravlje, ali u poslednje vreme se često javlja i taj trenutak da osoba prosto samo poželi i kaže, baš zato što možda... Samo analizu. Koliko često to traže da se u stvari počne od toga ne šta me čeka u ljubavi, šta me čeka u poslu, nego da krenemo od sebe. Da sami sebe analiziramo i da pokušamo na prvom mjestu sami sebe da shvatimo. Kada budemo shvatili sebe, shvatit ćemo i nekog drugog. Jasno. Samo što mi često u toj nekoj analizi možda... Ja bih tu napravio samo dve razlike u analizi. Ima jedna koja se više odnosi na neki materijalni moment, konkretni funkcionalni, i jedna analiza koja se više bavi tako nekom emocijom i osjećajnošću. Ja sam više za taj moment da čovjek bude svestan nekako trenutne emocije kroz koju prolazi. A kada funkcionišem sa ljudima sa kojima razgovaram, znači dešava se da ljudi ipak više vole da krene priča od samog astrologa, i često se to i završava tako što ja možda malo više pričam, a onda se desi jedno, da kažemo, vrlo konkretno i jasno pitanje, jer u stvari ljudima treba samo dati malo podstrek, treba im dati neku smernicu, da, ali često im treba i neka potpuno opuštena priča u kojima ljudi nekad imaju utisak da o nečemu vrlo ozbiljnom pričaju, na kraju se dobije jedna vrsta vrlo neobične komunikacije, a to je neki međuljudski odnos u kome razgovor prija. A onda se i dogodi ta racionalizacija, i dogodi se čak i vrlo kvalitetno pogađanje nekih datuma. Srža i suštine. Da. Bitno je samo da astrolog nekako i previše ne uđe nekako svojom energijom u nečiju privatnost. Jako je bitno da astrologija ne bude samo fokusirana na to neko pogađanje, već da se tu negde osjeti razmjena energije, da to bude jedan spontan moment u kojoj će osoba koja nešto pita i koja razgovara prosto to doživjeti više kao neki običan prijateljski razgovor. A i trebalo bi da steknem poverenje. I to je zaista bitno. Astrolozi dođu negde i kao psiholozi, i sigurna sam da više pričate sa ljudima koji imaju problema nego sa onim ljudima koji nemaju nikakav problem, nego su došli tu čisto iz radoznalosti. Ili kada se neko obrati psihologu ili astrologu ili bilo kom lekaru, on je došao tu zato što ima neki problem, i nažalost nemamo tu kulturu da idemo i kod lekara preventivno, a i nemamo očigledno tu kulturu da se obratimo astrolozima zato što smo radoznali, nego tek kada imamo neki životni problem onda tražimo rešenje. S obzirom da nemamo više vremena, kratka prognoza, evo ako može po jedna rečenica, sigurna sam da će to sve naše gledaoce da zanima za svaki horoskopski znak. Ako može. Aha. Pa ovako, za ovno... Makar za nedelju dana, ako ništa drugo. Ovako ćemo, pošto postoji jedna faza koja se oko 15. novembra menja, znači od trenutka kada pričamo, pa negde do 15. novembra, za ovnove je jako važno da odluče kojom vrstom intenziteta će pokušati da nešto aktiviraju u svom životu. Znači, da li treba da u jednom trenutku poguraju i sve snage nešto da urade, ili da po već dobijenom rezultatu ipak, znači, budu zadovoljni određenim rezultatima.
stvarima koje postižu. Jedna transformacijona energija kod ovnova. Kod bikova se dešava jaka potreba za balansom i za ravnotežom. Iznenadit ćete se kada ljudi preko puta vas budu prepoznali da možete da delujete zaista vrlo iskreno i neposredno. Za blizance možemo da kažemo da se priroda događaja do 15. novembra najviše aktivira kroz njihovu prirodu detalja, sistematičnosti, posvećenosti. Moguće je da će u nekim situacijama imati utisak da su preterali, ali kada ih malo više ponese nagon, umeće da se suzdrže. Za rakove ovo je jedan period u kome će prosto poželeti da se otvore više nego što su uopšte bili svesni da mogu tako iskrenije da nastupe. Za lavove, uvek u ovakvim situacijama koje se dešavaju na nebu, dešava se jedna vrsta dileme da li priroda otvaranja i da li priroda delovanja možda izgleda kao da će otkriti svoje slabosti. Za device je vrlo aktivno polje, vrlo jasnih i konkretnih, što kraćih događaja, kao i što kratkih nekih formi, definicija u vezi nečega što žele da saopšte. Poenta je što svim astrološkim znakovima se umešala jedna energija koja daje pojačani intenzitet posle koje kad se nešto desi ne možemo da se pokajemo, pa device su malo mudre, pa ne žele da se taktičnije su od svih znakova koje sam objasnio. Vage će određene događaje u naredne 2 do 3 nedelje doživjeti jako lično i one će biti možda i najobazrivije i blago uplašene, znači vrlo mali moment im je dovoljan da budu zadovoljne. Škorpije imaju najjači, da kažemo, najjači odnos u kvalitetu sa prirodom onoga što se dešava, zato što im omogućava da budu originalni svoji. Strelčevima je vrlo jako aktivno polje koje se vezuje za psihološka i duhovna stanja. Strelčevi koji nisu navikli na takvu vrstu svesne aktivnosti kroz stanja koja se sad događaju mogu malo biti zbunjeni i dezorijentisani. Jarčevi imaju izuzetno naglašeno polje inspiracije i nadahnuća, potencijalno interesantni ljudi koji će se tek moći pokazati kao prijatelji za razne stvari. Kod vodolija je izuzetno naglašeno polje bitnih i važnih dugoročnih dešavanja. Vodolije mogu doći do vrlo značajnih zaključaka po pitanju dugoročnih odluka i ribama je to prirodna kuća edukacije, obrazovanja i višeg stila života. Ribama se preporučuje da svaka vrsta inspiracije koja ih vuče u neki oblik znanja, u neki oblik proširenja vidika, da se ne libe mnogo, nego da se upuste u taj kvalitet proširenja vidika. Tomaže, hvala vam puno.